bitno što bih naveo kao ključne razlike između ovog projekta na Homolju koji se planira i drugih rudarskih projekata je što se o njemu jako malo zna, a potencijalni ekološki problemi su veliki. Naprimer, svima nam je poznat rudnik u Jadru, to je potencijalni planirani rudnik u Jadru. Međutim, za taj rudnik postoji oko 600 bušotina, dok ih na Homolju ima 1500. Homolje je bukvalno izbušeno sa svih strana, a ljudi su nedovoljno informisani o potencijalnim stvarima koje se tamo dešavaju. Ono što smo mi imali priliku da zabeležimo su brojne zaštićene vrste, pre svega potočni rakovi, kojih ima bukvalno na svakom koraku, u blizini istražnih bušotina, u potocima kojih je jako puno duž celog Homolja, posebno na Crnom vrhu. Takođe ljudi su prijavljivali različite probleme, prijavljivali su da im krave umiru. Mi smo imali priliku da vidimo i snimimo isplaku, rudarsku isplaku koja se koristi u bušotinama, kako se izlivala u potoke i tako dalje. Tako da su izazovi ekoloških problemi veliki, a kako se približavamo potencijalnom otvaranju rudnika, oni će vjerojatno biti sve veći i ne možemo ni da zamislimo koliki bi problemi mogli da budu kada bi se rudnik otvorio.